Odlukom Vlade Republike Srbije u ovoj godini počeće sanacija zgrada opštih bolnica i zdravstvenih ustanova širom Srbije. Projektom je obuhvaćena i opšta bolnica Pirot. Investitor će biti Kancelarija za javno ulaganje Republike Srbije uz podršku lokalnih samouprava. Imajući u vidu da postoji veliki broj bolnica, da Ministarstvo zdravlja nije u mogućnosti da sve samo reši, u pomoć su znači pritekle lokalne samouprave i one su dužne da obezbede sredstva za projektnu dokumentaciju. A Ministarstvo zdravlja, odnosno Vlada Republike Srbije, radi investicije kompletnih radova u preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Grad Pirot je raspisao tender na osnovu elaborata koju je uradila opšta bolnica Pirot u energetskoj efikasnosti. Na osnovu toga je izrađena projektna dokumentacija, odnosno projektni zadatak, i sada je tender za izradu idejnog rešenja energetske efikasnosti. Budžetom za 2019. godinu naša lokalna samouprava je već izdvojila sredstva za projektnu dokumentaciju. Znate da je na Skupštini grad doneo odluku da još 10 miliona dinara ide za dalju projektnu dokumentaciju. Nakon toga bi se nastavila projektna dokumentacija za rekonstrukciju cele bolnice i raspisao bi se tender za izvođenje radova za sanaciju energetske efikasnosti opšte bolnice Pirot. A to znači zamenu kompletne stolarije, završetak radova na petom spratu i zamena kompletnih krova, kupola i svega ono što je na vrhu bolnice, da bismo sprečili gubitak toplotne energije. Reč je o izuzetno vrednom projektu. Procena je da je taj projekat treba da bude 15 miliona eura. Tako da je to stvarno ozbiljna, treba, i s obzirom da je opšta bolnica, kako ja kažem, živa materija, a lakše je otići u nekoj školi pa napraviti raspust od maja meseca pa do septembra meseca. U opštoj bolnici Pirot mi moramo sa sve to vreme da pružamo usluge, zbrinjavati pacijente, raditi operacije, vršiti preglede. Baš zbog toga rekonstrukcija opšte bolnice Pirot radit će su etapama, tako da Petrović ističe da je bar za sada nezahvalno govoriti o rokovima za završetak ovog kapitalnog posla.